Sa ovom dramom prvi put sam se susreo u prvoj godini gimnazije u okviru obavezne lektire. Za nepunih 40, koliko imam sada, priča mi se još uvek činila nekako nerealna. Sve do jedne hladne i sumorne večeri u prihvatnom centru Adaševci. U liniju je ulazio 20. autobus. Gurali smo se kroz grupe izbeglica ne bili pronašli one sa kojima nismo uspeli da stupimo u kontakt. Izdvojio sam se, ne bili na trenutak zastao i sabrao misli. Pogled upretog u nebu pomislih kako trepte zvezda govori da je pred nama još jedna hladna noć. Izvinite, prekinuo me je glas srušenog mladića. Stao je pred mene pogleda uperenog u zemlju pokazujući mi ruke. Moji nokti, veliki su. Mene je zbog toga sramota. Možete li mi pomoći? Naravno, odgovorio sam. Strpi se, pronaći ću ti grickalicu. Otišao sam do sigurnog mesta za decu i odande za nekoliko minuta vratio se njemu tako dragocenim predmetom. Pratit ću je kad završim. Nema potrebe, rekoh mu. Sada je tvoja, ali ako želiš da razgovaraš, možeš me potražiti kasnije. Posle 30 minuta, kada je shvatio da sam bez posla, ponovo mi je prišao. Evo me. Možda bi trebalo da uđemo unutra, rekoh mu, pokazujući na unutrašnje starog motela. Napolje je hladno. Čekaonica je bila puna. Jedva smo pronašli 2 mesta na drvenim klupama, stisnuvši se između 2 sirijske porodice. Odakle si? Iz Iraka. U stvari ja sam Kurd. Bežiš od rata? Ne. Kako misliš, Nezar, kod vas nema rata? Suza mu se zakotrlja niz obraza. Ima rata, ali ja ne bežim od njega. Bio sam zaljubljen. Kako to misliš bio si? Rukavom svoje vidno iznošene jakne on obrisa suzu. Lepo. Bio sam zaljubljen. U predivnu devojku iz svog sela kao i ona u mene. Rešili smo da se uzmemo. Kako smo muslimani, red nalaže da od njenog oca isprosim njenu ruku. On me je odbio. Rekao mi da nisam dovoljno dobar za nju. U narednim pokušajima bivalo je sve gore. U jednom trenutku me iz kuće isterao uz psovke i uvrede. Tada je ona predložila da pobegnemo. Rekao je sam mi da će tada postati otpadnik od porodice, da će je se svi odreći i da će život postati jako težak. Pokušavat ćemo i vidjet ćeš, na kraju će otac popustiti. Međutim, pre poslednjih pokušaja ona je zapretila ocu da će se ubiti ako me još jednom odbije. Tog dana nije želeo ni da me pusti u kuću. Oterao me sa praga uz psovke i povike da više ne dolazim. Ona je uveče prerezala vene. Zastao je, duboko uzdahnuo i rukom prekrio oči. Sahrane se slabo sećam. Srce mi se steglo, a oči postale suve. Nisam imao snage ni da zaplačem. Na kraju mi je prišao njen otac i rekao mi da sam ja kriv za sve i da će me sledeći put kada se budemo sreli ubiti. Šta se dalje dogodilo? Kada sam došao u kući, moj otac mi je spakovao torbu sa rečima. Jasno ti je da za tebe u ovom selu više nema života. Napustio sam kuću, pridružio se prvoj grupi izbeglica koja je naišla. Nekoliko trenutaka ostali smo da sedimo ćuteći, a zatim se začulo trubljenje autobuskih sirena, što je bio znak izbeglicama da se putovanje nastavlja. Ustao je još jednom, obrisao suze i pružio mi ruku. Hvala za sve. Nema na čemu. Čini mi se da i nisam mnogo pomogao. Za dalje opraštanje nisam imao snage. Izašao sam napolje, sručio sam na prvu klupu, po prvi put tog dana ne osetivši hladnoću. Putuj, pažu mali, setio sam se Bajronovih stihova. Nadam se da ćeš putovanjem svojoj duši naći mir. Prošlo je tada dosta vremena i svaki put kada se setim ispijenog lica mladog Romena pomislim. Bože, kako je život u stanju da uredi da se jedan na izgled nestvaran scenarij odigra i za to mu nije potrebno nikakvo pozorište. I učini mi se da sam te večeri uz njega iz gimnazijskih cipela naglo ostario.